Daj ti malo pogledaj. To neko od njih je stvarno bio neki vizionar. Viš ti na kojem su oni terene to napravili. Gledaj ono tamo, znači oni su ono to jednostavno tak napravili. Ja nemam uopće ideju kak se to radi, ono, koji su im bili preduvjeti, da je tu neka sipina, znaš. To su 60-ih ono, i tak je ostalo. Pa da, kujiš kak, ono. Nakon toga više bagerima radili nove trase. Pitanje je da li su to bagerima radili, koji da su ručni radi. Ovi politički su to... Da, s Golog otoka tu su išli malo na hlađenje. A ne, to se proljeće suči kamenje. Ne biš po zimi ono... Ne po zimi, po Tad je u zimi bilo tu po 5 metara snijega. I minus 50, Da. Dobro, znači tu sad idemo definitivno desno. Ali ima tap skroz, idemo najduže moguće. Dobro, ovo nije dobra staza. Ovo se Dario neće dopasti. Znači, ova staza bi mogla biti dobra. Sad ju ne bih fulao. Imao sam neku čokčicu istikom roka. Čekaj, kaj piše. Stekao rok. Uj. 27.8.23. A kaj su to one kao suhe, one energetske neke? Kao, jedi. Koliko ja takvih nađem u ruksaku, ono, od šume, od ne znam čega. Dan je ko iz bajke? Iz Zagreba. Zendon? Da. Da. Iz Ljubljane, da je reći Zagreba. Pa kaj ste vi iz Ljubljane? Ja sam Pa vama je to iza Čoška. Sretno!